Što? Poruka stigna. A. Rezultati. E, super igra i čera. Vidi, i Manchester i Barcelona mi ги treba kako su igrali. A mene sad tije rezultati. Kako? Od doktora su rezultati, pravi kompjutersku tomografiju na cijel organizam, pa pišuje tu je. Abe, aj, da ne spomna, pak je zabraveće, pa žena na glavu mi se kačiva. Abe, 10 put, praše ga pa praše ga kako je, viduvala te po bolnicu tamo deka se snimaje nešto, deka se luvaje i samo me prašuje, ja ne znam što mu kažu. Kako je ravot? Pa joj sad kad ti kažeš što pišuje tu. Što? Znači pišuje lijem bubrek pesak. U desan bubrek sam imaja neku cistu, kako bubrek golemu. U, ne valja. Zamutena tečnost u žučku. Samo to li? Prostata mi je 2 put zgolemena, čeka da vidu rengen. Au, au, au. Za rengen vika lordozu na kičmu imam, lumbiš i algiju na desnu stranu pišuje. I to je? Da, spondiloza C14, šiker ne je dobar. A za lakat što biže? Au, za lakat ne bija taj teniski, nego golferski lakat bija. Golf? Znači više golf da ne pomislu. A, ono da ne ja. Pa da igram. I fiću ga prodat, ne pa golf. I to li je sve ili još imaš? Imaš. Imaš nešto sitno. Aba, aj, dobro, dobro, ne mi kaži više. Ne mi kaži. Pa nema šanse ja to da zapamtu. Sve što ti kažu? Ako me prašaš žena još jedan put kako si, ja ti kažu umri ja si. Pa stvarno, brat, pa ne možeš da zapamtu to sve. Pa mnogo.